Oh my God. Harry Winston, baby. 90% of life is confidence. You woke up this morning, got yourself in. Nothing exceeds like excess. Christopher. It's 3 carats. Why don't you just forget about working and be with me? Oh yeah. You have made a fool of me for years with these baby. I'm not your baby. I sada ćete vidjeti jednu transformaciju. Luksuzna odeća, bunda sa životinskim printom, skup nakit, naočare za sunce. Što upečatljivija šminka, ja se nadam da me prepoznajete. Po tome pamtimo žene mafijaša na malim ekranima, od Sopranovih preko Kuma do Scarface-a. I iako je njihov stil odevanja trebalo da ostane u godinama kada su ova stvorenja nastala, šta se dogodilo na TikToku? Eksplodirao je upravo ovaj trend koji se zove Mob Wife. Zbog čega i kako? Evo sada ćemo da vidimo, to sam ja, a tu je i naš modi dizajner Igor Todorović. Dobro jutro. Dobro Igore, jutro. Otkud sada ovaj styling, otkud je postao toliko popularan? Ja kad sam ušao, kažem, ne znam da li da se obraćam sa gospođom Goti ili gospođom Soprano. Definitivno je to jedna eksplozija koja se desila na društvenim mrežama. Društvene mreže danas diktiraju mnogo toga. Pa evo i sada vidimo te neke predstavnike onoga što su društvene mreže u globalu, kao Kendall Jenner ili Hailey Bieber i mnoge druge koji su počeli da plasiraju taj trend i da ga prihvataju. Verovatno nam je dosta te silent elegancije, te tihe. Te čiste kao devojke, to su rekle, svedene. Kako je moguće? Ali da li, ovo meni deluje kao da sam se sad vratila u 80. godine. Ne znam koliko ovde baš ima ukusa, stila neka. Kako mi malo sve ovo izgleda preterano, malo se i neprijatno osjećam ovako. Kao da sam se vratila u 80. Jeste, to je tačno, ali dobro, morate da preuzmete u stvari taj stil života, to je možda najteža stepenica. A koji je to problematično? Koji je stil života? Je li ovo sada afirmacija mafijaškog načina ponašanja, mafijaških žena? Ne verujem da je to sada afirmacija toga. Afirmacija je toga što je onog manje više postalo više i još više. Upromijenila se ta floskula i u tom smislu sad estetika je ta u kojoj se neko dobro osjeća ili ne osjeća. Moda je isuviše liberalna poslednjih godina da dozvoljava sve moguće interpretacije. Ovo je interpretacija koja je eksplodirala. Je li ovo ukus ili neukus, Igor? To može da bude, to je oštrica noža. Dakle, može da bude strašan neukus, a može da bude i stil koji ima svoje jasne definisane elemente. Dakle, od tih naočara, od velikog nakita, od onoga što su vama danas priredili. Dakle, to su koraci koji mogu da budu ili jako dobri ili jako loši. Ne valja često interpretacija tog stila. Mora se biti dosledan stil u svakom i tom i svakom drugom. U doslednosti onda to izgleda čak i prihvatljivo. Naravno da je vrlo čudno sada videti nekoga odevenog na taj način, na nekoj ulici, ali je deo nekog novog, ajde da kažemo, trenda koji je vidljiv ovih dana. A kako i taj stil nije evoluirao? Kako, ukoliko želimo da budemo ta mob wife ili mafijaška žena, kako mi to prevodimo, kako se to nije prilagodilo 2024. nego se mi vraćamo u ove filmove koje sam ja navela i u ove serije? To su 90. i 80. Evoluiralo je na jedan drugi način. Evoluiralo je praveći u stvari jednu zanimljivu stvar, ako se gleda malo dublje. Vratilo se nekim klasičnim formama. Često će ta mob wife biti u dobrom sakou, u dobroj suknji, bez obzira na te heraldike tog nakita, krzna, to što ste pomenuli. Ali ima i taj element klasike s jedne strane i ulice s druge strane. To je ono s čim se moda suočava poslednjih godina. Šta su trendovi ulice, šta su trendovi velikih imena u svetu mode. Dakle, ovo što se sad dešava kroz Mob Wife je u stvari jedan deo novog identiteta, novog pokreta prosto, koji će prihvatiti neko, neko neće, neko nikada neće obući ovo što danas vi nosite, ali generalno je to jedan deo tog velikog modnog kolača koji je u ponudi.
Da, e sad, sve, vi ste počeli da kažete sve to diktiraju društvene mreže, sve to krenulo od TikToka. Kajla Trivijer, influencerka koja se godinama bavi tim beauty savetima, samo se pojavila pre nekoliko meseci ovako odevena i onda je to eksplodiralo. Pa zato što upravo to. Znači, ona je govorila recimo o šminki, koja je takođe bitan faktor te estetike, te takozvane sada već mob wife, tog nekog konteksta u kome se živi. Sve to se nadgrađuje u jedan ukupan puzzle kako to treba da izgleda i šta treba da obučete. Naravno, da neko će to gledati da to liči na 80-te, neko će gledati to kao potpuno novi način komunikacije. Siguran sam da će taj trend trajati neko vreme, neće on ostati kao neki dugoročni trend koji će sad da biva, ne znam, interpretiran na različite načine. Prosto je to jedan opet socijalni eksperiment. Moda inače u vremenima koja su teška zna da bude jako svetlucava, zna da bude jako šljokičava, zna da bude jako upečatljiva. Ako gledate 20. godine prošlog veka u jednoj ozbiljnoj ekonomskoj krizi, moda je bila upravo to. Ovo je takođe jedan od alata mode da, eto, za blista, za iskri, da napravi neku priču koju mi danas vodimo i da postane tema više od onoga da vam je hladno ili vruće, nego da postoji neki socijalni aspekt. Da. Gde ova moda može da bude primenjivana? Kažu, neke mame, na primjer, na dečijim rođendanima se pojave ovako. Ne mogu da zamislim da sad dođem na regularan radni dan i da sam obučena ovako, mada evo vidite, moj radni dan se pretvorio upravo u ovo. Gde ovo može da bude prihvatljivo, a gde ne? Može da bude prihvatljivo u kontekstu, opet kažem, vašeg nekog stila odevanja i života, preuzimanja nekih identiteta. Zato što moda generalno danas u protokolarnom smislu ima elemente koji su ostali samo u nekim društvenim segmentima koji su značajni i veliki. To kako danas izgledate, neće vas začuditi da vidite i neku mamu na rođendanu, siguran sam, jer će biti i ta neka mama koja će to da prepozna kao izvanredan estetski koncept da proslavi rođendan. Možda se nećemo složiti s tim jer je isuviše veliki kontrast za nešto što se zove rođendan. Ali da stavite to u kontekst da ili ne, pro ili kontra, danas je vrlo teško jer, opet ponavljam, moda komunicira na toliko kanala, pogotovo kroz društvene mreže koje su danas prevazišle sliku. Jedna platforma kakav je TikTok, postoji taj ton, postoji mnogo toga što ljudi saznaju i vide i počinju da negde mimikriju prave. Kao to mi se sviđa, želim tako da izgledam. Da li će neko da komentariše da sam na rođendan baš čudan? Ok, to je sad drugi pač. Ali mami se sve može. E, dobro, hajde sada malo da se vratimo na onu lepu modu. Na ono što ste vi predstavili sada na nedavno održanom Milano Fashion Weeku, Revija Niti, kakve su reakcije? Tu je znatno drugačija estetika. Lepa, pročišćena, svedena. Pa, reakcije su sjajne. Moram da kažem da je to bio jedan veliki iskorak da se pojavimo u okviru programa Milanske nedelje mode. Napravimo neke brojne kontakte i evo spremamo se već za sledeći korak. To je jedna ozbiljna mašina u okviru koje treba da predstavite mnogo toga i da predstavite ne samo ono što je vaša estetika, nego i više od toga. Ono što moram da kažem, zanimljivost kolekcije je da smo predstavili i jednu priču koja je vezana za vunu, koja je ekološka vuna, koja se pere na rzavu, što je bila posebno zanimljivo čak i Raju, koji je dao više od 7 minuta priloga upravo tome, toj priči koju smo uveli, muzici koja je bila vrlo autentična i zahvaljujem se još jednom Aci Sofronijeviću, Nikoli Micevskom i Dragani Radosavljević koji su nam pomogli da napravimo taj ceo ugođaj. Utisaka je mnogo, još uvek se sležu, ali i dalje smo onako svi u ateljevu, jer je bio čitav tim nekako i dalje u Milanu. Tako da se to nekako, ajde da kažemo, stavlja u neke fajlove. Pretpostavljam da će u ovome aprilu u Beogradu biti revija, tako da će se videti upravo ono što je prikazano sad nedavno na Milanskoj nedelji mode. E, pa divno, eto prilike za još jedan susret. Sledeći put ću biti drugačije obučena, obojao, obećao. Ok, dogovorili se. Neće biti ovog printa. Neće biti tih elemenata koji nam... Animal printa na meni. Hvala mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.